Kude je taj Niš, pitaju se ljudi. E pa Niš ti je dole na jug, uz Nišavu, uz Carski drum, tamo gde je rođen sveti car Konstantin. U Niš ti je porodica svetinja, a kafana, kafić, pizzerija, bar ili pivnica, institucija, bato. E, za to vi da nas predstavljam, moji 13 veličanstvenih. Kako ulegnete kude nas u Niš, tako se prvo seti miris od merak, niški merak. Možda dole južnije padeži malko nastaju ili menjaju svoj oblik, ali ljudi, Niš nije provincija. Niš ima svoju scenu, Niš ima svoju urbanu priču, Niš ima svoj merak, Niš ima svoja kultna mesta. I tako ja dođem na ideju da u naredna 3-4 meseca svake nedelje predstavim jedan ugostiteljski objekat. Ono na što sam posebno ponosan, ja sam ljudi išao tamo i najavljen i nenajavljen, ulazio sam im u kujne, u magacini, uveče, ujutru, u toku dana. Sve to besprekorno i savršeno funkcioniše, što ćete u ostalom i da vidite. I sada ne bude da se mnogo hvalimo mi Nišlije međusobno. Ovaj gastronomski vodič je urađen na osnovu mog iskustva. Ovo nije reklama, već moja preporuka iza koje ja stojim. Mnogi Nišlije pa i ja Niš ne menjamo ni po padeži i to je nesporno. A vi dobrodošli, prijatno, vidimo se.